User experience i user interface, ja mislim da je stvar prošlosti. Ok, zvuči moćno, ali hajde da razbijemo ovo. AI danas može da ti napravi sajt za 10 sekundi. I da, izgleda perfektno, bar na prvi pogled, ali da li prodaje? Ne, jer UX nikad nije bio dugme. UX je čovjek. Znaš onaj trenutak kada kreneš da kupiš, kartica ti je već u ruci i odjednom staneš. Zašto? Nemaš poverenje. 1 sekunda sumnje i tab zatvoren. To je UX. Emocije, sumnje, motivacije, kontekst u kom se čovjek nalazi. I tu AI nema pojma. AI ne zna zašto odeš poslije 5 sekundi. Ne zna šta te natjera da klikneš. Ne zna kako da ti ulije poverenje. Zato UX nije prošlost. UX je danas važniji nego ikada. Jer sve što AI napravi mora da prođe test čovjeka. Zato samo loš UX nestaje. Ali dobar UX, on postaje tvoja najveća prednost. I što više AI ulazi u igru, to se ljudska nota ocjeni još više. Šta ti misliš? Da li AI zaista može da zameni UX? Ili je UX sada važniji nego ikad?